Dobre stare gurabije, kao iz bakine beležnice. Da li se sećaš mirisa tog omiljenog starinskog recepta? Dobrodošli u moju kuhinju. Ja, kada sam bila manja, nisam voljela da jedem gurabije. Onda sam ih zavoljela kada sam odrasla. Ne, nije tačno. Zavoljela sam ih onda kada nisam u kući imala ništa drugo, osim sastojaka koji su potrebni za gurabije i onda sam ih pripremila. Zavoljela zato što sam morala. Nije mi tad. Ako ostanete do kraja videa, saznaćete zašto. Ovde se otprilike nalaze svi sastojci koji su potrebni za pripremu gurabija. Rastopljen maslac, oko 150 grama, 4 kašike mleka, 3 jaja, kora od limuna, brašno, šećer i dobra volja. Umutit ćemo 3 jaja i 1 šolju šećera. Možete da upotrebite i manje šećera, sve po vašem ukusu, možete i više. Kako vi želite. Gurabije su došle u našu državu uz osvajanje Osmanlija. I onda se zadržale i dobile neke nove varijante sa džemom, sa čokoladom, sa kokosom, razne druge priloge. Kada smo umutili šećer i jaje ovako da se šećer više ne oseti, onda ćemo dodavati ostale sastojke. Dodat ću rastopljen margarin, odnosno maslac. Umesto rastopljenog maslaca vi možete da dodate i margarin, ulje ili svinjsku mast. U selu, dakle, moja majka i otac, naravno da su se pravile od svinjske masti i one su fenomenalne kao i ove od maslaca. Zatim ću da dodam i 3 kašike mleka. Malo ću da promešam, pa ću da dodam i prašak za pecivo kao i vanilin šećer. 1 vanilin šećer i 1 prašak za pecivo dodajem u ovu smesu. Zatim ću da dodam i brašno, a količina brašna koju dodajem će biti odokativna, odnosno u zavisnosti od ove smese. Ovo je tajni sastojak za gurabije. Rendam koru od limuna u gurabije, mnogo su lepše, imaju mnogo lepši miris. Postarajte se da bude neki organski gajen limun. I sada dodajem brašno. Polako dodajem brašno, da tačno vidim kolika je gustina ove smese. Smesi dodajem pola šolje kisele vode, može da se doda i voda i onda ću malo da zamenim pa ću da zamesim i onda ću da nastavim sa dodavanjem brašna. Otprilike nekih pola kilograma brašna ide na ovu smesu i pokazat ću na kraju kakva treba da bude tekstura, odnosno gustina ove smese da biste dobili gurabije kakve ja volim da jedem. A obećavam da će biti odlične. I mislim da će biti dovoljno ovo brašno što sam ga stavila.
brašno stavljate po potrebi, jer sad mnogi žele da znaju koliko su tačne mere, pa nekada vam neće uspeti ništa ukoliko se definitivno pridržavate mera. To je neki moj savjet sad. Vi ako hoćete da ga se pridržavate, možete, ako nećete, vaš problem. Evo, to je neka tekstura koja nam je potrebna za gurabije. I sada ćemo da je prebacimo na radni sto i da pravimo male kolačiće. I znate da su se domaćice snalazile što se tiče načina na koji će da dekorišu ovakve jednostavne i starinske kolače. Najčešće se to radilo pomoću nekakve viljuške, tako da ću sada ja da upotrebim taj način dekorisanja. I sada ću samo ovako da dekorišem naše gurabije. Gurabije imaju onako opor ukus. I se pitate kada su se meni najviše jele gurabije. Znate da u drugom stanju imate posebne zahteve za hranom i ukusima. Eto tad. Sada kada smo ih ovako oblikovali, ostavit ćemo ih malo da odstoje nekih 10 minuta i idu u rernu na oko 150 stepeni, oko nekih pola sata. Dok prođe tih nekih 10 minuta i dok ne budu gurabije spremne da ih smestim u rernu, ja vas pozivam da zapratite ovaj kanal ukoliko već to niste učinili. Došlo je vreme da gurabije stavimo u pećnicu i idemo na zasluženi odmor. Vidite kako su lepe. Zaista su lepe, iako su ovako malo pukle. Super su ovako sa limunom. Ja već znam kako one imaju ukus. A super su i kada se doda pekmez ili kada se doda kokosovo brašno. Vidite kako lepo izgledaju.